tema. Kviz. Tema izbjeglica, par pitanja. Znači ovako, imamo 5 pitanja i vi nam odgovarate na njih. Nije problem. Znači prvo, da nađete mrtvu izbjeglicu, obješanu u tunelu, što bi napravili? Aj, molite, šta bi napravili? Zvala policiju? This is quiz. Da, drugo pitanje, da nađete žednu izbjeglicu, pa nema ni do odjeće, gol je, skroz, i počne vas ovako dirat, da pomogne. Odlično, teta. I treće pitanje, da vas horda izbjeglica dođe pitat vode u kući i vi otvorite vrata i da svi ulete, što bi napravili tada? Dala i vode i potala i ča. Odlično. I zadnja dva pitanja. Je, pa rekao si 3, koliko je još? 5 je rekao, 5 Pet je je, rekao. pet. Nema veze, aj pitaj. I da se nađete u krevetu goli Ajme, sa 2 gola izbjeglica iz Sirije, što bi napravili? A to mi se ne bi moglo dogoditi. Ali, neka se ne zna, malo se nasmrkate, Eto, odete na Tulum ko sestre i... Nema, ništa, peto, ajmo Onda 5. peto pitanje. Što bi napravili da zaustavite nalet izbjeglica? Šta da biš? Da zaustavite nalet izbjeglica. A ništa, šta ću ja nemoćno tako. Evo da vam recimo sad ovdje doleti gumenjak sa izbjeglicama, šta bi vi napravili? A ništa, šta ću napraviti? probušila gumenjak. Propušite gumenjak i potrate i čo. Hvala teta, to je odlično, pitamo ruka. Ja sam Friki video možete, ovo će biti na YouTube ako nije. A je? Dobro ste bili.